Pa kao i svake godine, rekao sam im da budu koncentrisani, da je to ništa novo za njih, da su već prošli obuku, da najpre pogledaju test i da nigde ne žure, da pokušaju da urade najbolje. Tu su nastavnici da im pomognu i poželeo sreću i uspeh. Nema nekih bitnih promjena, jedino je svim uvek bio zahtev da se što korektnije to odradi, da se ne dozvoli učenicima da se prepisuje, da se nešto manipuliše, tako da dođemo do pravog znanja na neki način, da znanje pobedi danas. U prvih 45 minuta nije dozvoljeno, kao i u zadnjih 15 minuta, izlaženje, to sam im rekao, to je i po ukustu, a između mogu da izađem nakon završetka testa ili ako i jednostavno žele da izađu. Mi smo škola koja dugi niz godina to radi sa uspehom, također nastavnici su upućeni i verujem da neće biti kao ni do sad nikakvih problema i sve će proteći u najboljem redu, nadam se. 139 učenika treba da izađe na polaganje. Ovo su prvi minuti polaganja, da li sve protiče u redu? Evo na samom početku preliminarno. Sve, za sad sve ide u najboljem redu. Učenici su došli na vreme, dežurni nastavnici su došli na vreme, supervizori takođe, nastavnici koji iz naše škole odlaze na dežurstvo takođe su dobili rešenje i otišli. Dečica su donela svu potrebnu dokumentaciju za identifikaciju što se tiče đačkih knjižica kao i pribora za izradu testova. Trenutno se daju posebna uputstva od strane psihologa škole. Dele se testovi i ja se nadam da će sve proteći najbolje. Da daju maksimum od sebe. Sigurno.